Potrebno je samo nekoliko sunčanih dana kako bi sadržaj vlage u zrnu ječma pao. To je uslov da kombajni uđu u njive i da se ta žitarica bezbedno smesti u silose. Planski smo žetvu očekivali 18. 19. juna, međutim zbog aktuelnih vremenskih uslova ove sedmice očigledno je da će to biti prolongirano, tako da je neki novi planirani start 21. i 22. juni. Na parcelama gde je primenjena puna agrotehnika i gde je kiša pala u pravo vreme, očekuje se oko 7 tona zrna po hektaru, što je za ovu godinu vrlo dobar prinos. Dok se očekuju prvi otkosi za smeštaj roda, spremaju se skladišni kapaciteti. Dezinfikujemo, radimo tu fumigaciju i dezinfekciju prijemnih mesta. Aparate smo pripremili za određivanje kvaliteta pšenice, ječma, uljane repice, baždarili kako bi ispunili sve zahteve tržišne inspekcije i propisa koji su na snazi u Republici Srbiji. Nakon žetve ječma i uljane repice, kombajni bi trebalo da uđu i u polja pšenice. Agronomi prognoziraju da će prvi otkosi hlebnog žita pasti krajem juna ili početkom jula.